zbog izuzetno velike ekskluzivnosti koju nam ova informacija donosi, retrospektivu nedelje počet ćemo sa vešću koju nam je doneo pismonoša Golub, kojeg smo pustili. U visokokvalitetnoj emisiji Ja to tako, smeju mi se oči, dogodilo se nešto što smo svi godinama čekali. Pomirile se Anabela Bukva i Slađa Eks Đugani. O ovoj kao i ostalim informacijama opširnije za 2 minuta u najnovijim vestima. Ljudi, mnogo je hladno. Krenula je zima, ali kada se prisjetimo kako je bilo pre godinu dana kada je u ovo vreme vejalo, nekako nam je i okej. Prva se toga setila Katarina Šišmanović u emisiji Sve za ljubav. I to je zvučalo ovako, citiram. Kada smo prvi put posjetili porodicu Popović, sećam se da je tog dana sneg vejao 3 dana bez prestanka. Na istoj televiziji možete gledati Putovanje po svetu sa Duletom i Radojkom. Ovo nedeljne gluposti koje smo uhvatili zvuče ovako. Dule, citiram. A eno tamo vidiš ono tamo levo, to ti je Evropa, a ovo pravo to ti je Evropska unija. Znaš, i mi ćemo tu da uđemo, kad uđe će imamo more ovo. Viš kako će u Srbiji da bude more? Sa druge strane, Radojka je malo napredovala sa engleskim, pa ljude na ulici zaustavlja sa, citiram. Thank you, da vas pitam. A onda je naučila i brojeve. Tražila je jednom prodavcu da ispusti cenu na 30, a to je zvučalo ovako. Ajde, thank you, trtiš, ajde, trtiš, thank you. I onda se naljutila kad ju je Dula odgovorio sa, citiram. Pa ajde, evo, ja ću da te trtim. A ume i Dule nekada zabode. U jednim dnevnim novinama pojavio se još jedan u nizu intervjua sa Eminom Jahović, pri čemu je naravno Emina opet pričala o Mustafi, pa u jednom momentu dodala i to da Mustafa najviše voli kada je žena duboko u njegovoj pozadini. Eto zašto treba bežati sa tog mesta. Ali okej, u fetiše ne ulazimo. Kao što ne zalazimo ni u našu Oliviju koja je prošle nedelje izjavila da saobraćaj u Beogradu trenutno bez problema funkcionaniše. Sledeći. U emisiji Shoppingholičarka gost je bila Aleksandra Jeftanović. Komentarišući izgled jedne takmičarke čuli smo i, citiram. Pazi, dole si mi super, ali nekako si mi gore, nemaš to facijalno u faci. Pa ni ti baš nešto ne briljiraš u glavi, ali dole si nam onako. Baš bismo te svi, mislim, poštovali. E, a sad malo ozbiljnosti. Televizija Avala, vesti, citiramo. Prema izveštajima obavljenog popisa, idemo na prilog. A dobro, čovjeka malo proteralo. No, da pređemo i mi na naše vesti pod nazivom... Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Kao što ste čuli na početku retrospektive, u emisiji Ja to tako, smeju mi se oči, pomirile su se bivše jetrove Anabela Bukova i Slađana Eks Đugani. Zbog izuzetne važnosti ovog događaja na licu mesta je i novinarka retrospektive Olivija Rogić. Olivija, reci mi, kakvo je stanje, da li se osjeća napetost? Enese, neverovatan broj ljudi se skupi ovde, svi su u neverici, mnogi plaču od sreće i svi kao jedan viču jetrve, jetrve, sve veći broj građana se okuplja i do kraja dana možemo očekivati potpunu blokadu saobraćaja u Beogradu, a uskoro će mi se ovde priključiti i najviši državni zvaničnici. Olivija, reci mi, da li su možda neki neredi u toku? Nereda za sada nema, ali policija je u stanju pripravnosti. Studio. Olivija, hvala. Vreme je da čujemo i kako na ovu priču reaguje i nekadašnji prvi čovek Srbije. Sa nama na vezi je i gospodin Koštica. Koštice, kako vi reagujete na ovu priču? Pa smatram da povjerenje ove dve jednostavno jetrove ide u prilog svima nama. Ali više nego očigledno da je ovo još jedan potez vladajuće koalicije pred predstojeće izbore. Bio je ovo i gospodin Koštica, mi nastavljamo dalje sa ostalim vestima.
Na putu od stana do aerodroma, daleko od očiju javnosti, u limuzini udala se Sanja Marinković. Nakon višegodišnjeg premišljanja i pritisaka sa svih strana, Ivan Bosiljčić otvorio nalog na Twitteru. Na snimanju novog spota Nataše Bekvalac dogodio se skandal. Ne zanima nas šta. Ma koga ovo bre zanima? I od nas toliko. Čujemo se za tačno 7 dana, a do tada svi na Facebook. Fanpage, retrospektiva, antidepresiva. Pozdravljaju vas On Marcello i ANS.